period života sam ne samo mislio, nego se i trudio da postanem profesionalni sportista. Dugo sam igrao košarku, negde do 17. godine, kada je bila onako jedan od prvih prelomnih momenata u mom životu, kad se trebalo opredeliti da li ću u potpunosti da krenem u te profesionalne vode ili ću se ipak više posvetiti školi i ovom drugom životu. Sam sa sobom sam odmerio, čini mi se, iskreno i pošteno procenio da ne bih verovatno u sportu postigao tako vrhunski rezultat koji sam hteo, i krenuo sam ovom drugom stranom. Jako mi je s jedne strane drago i što sam želeo da postanem sportista, jer me kolektivni sport prosto i u korporativnom okruženju naučio mnogim vrednostima koje i danas delim sa svojim kolegama, da je timski pristup jedna od najvažnijih stvari, da treba znati i pobediti, da treba znati kako se nositi i sa porazom, i da rezultat dolazi isključivo kao rezultat rada, a vrlo retko kao rezultat sreći. Ali mi je sa druge strane i drago što sam se opredelio za ovu stranu, jer znajući danas također mnoge uspešne sportiste, prosto vidim u kojoj meri je i to jako naporan život koji zahteva jako mnogo odricanja. Ja mislim da mi svi prirodno, ja sam se na ekonomsku fakultu upisao skoro pre 20 godina, pa mislim da mi svi prirodno, kad se sećamo na taj tako relativno dalek period u životu, obično imamo samo pozitivne stvari u svojoj glavi, jer verovatno istisnemo iz glave sve one probleme koji su nam se u tom momentu činili ozbiljnim. Ali definitivno prva asocijacija su mi zaista prijatelji koje sam stekao na prvoj godini fakultete, koji su mi i dan danas, evo gotovo posle 20 godina, najbliži ljudi u životu. Sa druge strane, ako gledam taj tok studiranja, onda je njega obeležilo jedno drugačije i vanredno vreme, pa je tako gotovo svaka godina bila obeležena nekim specifičnostima, bilo da se radilo o prvim političkim protestima, bilo da se radilo o ratu i bombardovanju, u drugom talasu društvenih promjena, tako da gotovo svaka godina je sa sobom donosila nešto što se istovremeno i moglo oslikati i kroz studentski život, kako među profesorima, tako i među samim studentima. Pa najzanimljivije, ako se držimo striktno ovog, ako mogu da ga nazovem, profesionalnog dela studentskog života, mi je bilo na fakultetu sve ono što je imalo veze sa nečim što je kvantitativno. I prosto takve stvari su mi i išle od ruke, takve stvari mi se i danas čine nečim sa čime se lakše suočavam. I to je ono u čemu sam uživao, i celokupan deo fakulteta koji se odnosio na takve stvari mi je lagodno prošao. Najteže mi je bilo, da budem potpuno iskren, da se nosim sa onim u čemu nisam video neku logiku, odnosno s nečim što je bilo nametnuto, a nisam prosto u tom momentu, a za mnoge stvari ni dan danas, video šta je svrha toga, tako da mi se sa tim delom bilo, kažem, prilično teško suočiti. Nisam bio pripremljen uopšte, a jako je mnogo uticalo. Ja sam imao prvu ideju da odmah posle redovnih studija nastavim sa poslediplomskim studijama, koje sam
praktično i formalno odmah bio upisao. Međutim, desila se prilika da imam mogućnost da radim u Narodnoj banci Srbije u jednom jako, jako zanimljivom ekonomskom i društvenom kontekstu, kada je došlo i u celoj zemlji do društveno-političkih promena, a jedna od stvari sa kojom se u ekonomiji prvo susrela država u tom momentu bila je reforma bankarskog sistema. Taj proces provodila je Narodna banka kroz svoju superviziju, ali uz veliku asistenciju tehničke misije iz Sjedinjenih Američkih Država, njihovih supervizora, koji su poslali jedan veliki tim u Narodnu banku Srbije. A ideja je bila da se ukombinuje njihovo znanje, iskustvo lokalno koje su imali postojeći supervizori Narodne banke i dovesti neke potpuno nove mlade ljude koje je trebalo obučiti za sutradan. Ja sam imao sreću da se nađem u toj grupi 10 ljudi koji su počeli tamo da rade i tih nekih 2,5 godine koje sam tri proveo tamo su mi značajno uticali na ostatak karijere, jer je kroz taj proces smo negde ja lično prošao kroz superviziju 17 banaka, tada već naučeno i od jedne i od druge strane ljudi da sagledam, znači, banku kao celinu, a ne kao neki pojedinačni proces u banci, što sam posle nastavio da radim i kroz ostatak karijere, i imao prilike, jer smo jako intenzivno radili naš posao, nije bio kancelarijski, konstantno smo ga provodili u superviziji banaka, tako da sam imao jedno iskustvo koje od 3 godine, koje u normalnim okolnostima bi nekom drugom verovatno trebalo i 10 godina da ga stekne, i bilo mi je zaista vrlo dragoceno. Pa, naravno, nalazim se u potpuno različitim pozicijama, mada dobar deo htenja koje sam imao i tad pokušavam da implementiram i sada iz razloga, i primenjujem i sada iz razloga što bez toga nema napretka. Kad sam rekao sagledavanje banke kao celine, to je ovako na prvi pogled zvuči jednostavno, ali i uopšteno, ali sam jako mnogo radio na tome da o toj celini i svim pojedinostima koje čine celinu naučim jako mnogo. Znači, stalno sam pitao, čitao, tražio i nisam dozvoljavao da bilo šta u mojoj glavi ostane nejasno, bilo koji bitan proces u segmentu tog bankarskog poslovanja. Tako je i danas, samo na jednom potpuno drugom nivou, koji danas već podrazumeva upravljanje najvećim delom tih poslovnih procesa koje sam tada učio, i sa druge strane nešto što je u odnosu na to vreme potpuno novo, a to je način upravljanja ljudima, što kad se nalazite na menadžerskom mestu je potpuno jednako važno kao i upravljanje poslovnim procesom. Pa, delimično sam i u prethodnom pitanju rekao da mislim da mi često kažemo za doktore da njihovo školovanje traje koliko god da su u radnom odnosu. Međutim, ja iskreno mislim da to važi i za svaku drugu profesiju. Iz razloga što, posebno za ljude koji se nalaze na menadžerskim mestima, jer su promene i u
bankarstvu, ja ću kažem na dnevnom nivou, ali da li tehničko-tehnološke, organizacione promene, promene u behavioralne promene u kontekstu menjanja organizacije, upravljanja ljudima i timovima, i u tom kontekstu čovjek zaista mora konstantno da se usavršava. Ja kao neko ko radi u multinacionalnoj, kažem, kompaniji ili finansijskoj instituciji, imao sam sreću da za mnoge stvari nismo morali da izmišljamo toplu vodu, nego sam imao mogućnost usavršavanja i doškolovavanja kako u matičnoj grupi, a tako i u drugim univerzitetima gde sam, kažem, išao na određene obuke iz vrlo konkretnih oblasti koji su se najčešće upravo ticali upravljanja ljudima, leadershipa, general managementa i tako dalje. Pa, iskreno budem, jeste mi pomoglo na različite načine, ne samo što sam unutar organizacije, uvek vraćajući se, imao prilike da razne ideje koje sam video da su neki drugi uspešno implementirali, da implementiram i u našoj organizaciji, a imao sam prilike da vidim jedan potpuno drugačiji pristup obrazovanju, koji oni, iako se u konkretno mom primjeru radilo oko executive educationa, oni takav princip školovanja primenjuju i na nivou, da kažem, osnovnog studiranja, što ne podrazumeva taj ex katedra pristup, nego više diskutovanje o problemima, suočavanje, ajde da kažem, u ovom slučaju polaznika tih škola sa konkretnim problemima, sučeljavanje njihovih mišljenja i pokušavanje da se dođe do konkretnog rešenja na zadatu temu i na neki problem. I iskustva su mi bila jako pozitivna i mislim, moja želja je da još mnogo puta odem i posetim te škole. Pa, jedan, kada se setim danas, prilično težak zadatak, pošto je to bio moment kada se banka u kojoj sam radio vlasnički transformisala i postala deo Intesa San Paolo grupe, što je sa sobom podrazumevalo potrebu određenih organizacionih promjena. I ja sam dobio jedan od tih zadataka da nešto što ranije nije postojalo, da napravimo jedan potpuno novi oblik, što je sa sobom nosilo jako mnogo i organizacionih i kadrovskih problema, jer, na primjer, proces smo krenuli od četvoro ljudi koji su taj proces trebali da iznesu, a onog momenta kada je formirana risk management divizija na nivou banke, bilo je 76 ljudi zaposlenih u diviziji. Normalno, kao za svaki projekat tog tipa, ključna stvar je da znate šta je cilj koji želite da postignete i šta su konkretni koraci i vremenske odrednice za te korake, jer samo na taj način možete da merite gde ste u odnosu na zadati cilj i da se unapred pomjerite da, bez obzira na savete, na iskustva koje ćete imati prenesena od matične kompanije, da kad to implementirate, morate biti svesni da ćete praviti određene greške. Tako da je cilj bio minimizovati nivo organizacionih, kadrovskih, procesnih grešaka i napraviti organizaciju koja će
u krajnjoj liniji pomoći banci da napravi bolji finansijski rezultat. Potpuno inverzna slika u ogledalu, promenjena za gotovo 180 stepeni, jer je u tim godinama finansijsko tržište bilo u potpunosti nerazvijeno, bez prisustva stranih banaka, sa apsolutnim, znači prisustvo isključivo domaćih banaka, od kojih se većina nalazila u velikim problemima, znači period koji je obeležila potpuna transformacija. Ta transformacija je sa sobom otvorila i prostor ulasku velikog broja, možda danas možemo da kažemo i prevelikog broja stranih banaka na ovo tržište, jer je veliki broj njih naše tržište koje se sticajem okolnosti poslednje otvorilo u centralno-istočnoj Evropi, videlo kao dobru priliku da ponove rezultate koji su oni imali na nekim drugim tržištima, pa smo tako postali verovatno jedino tržište u okruženju koje jednovremeno ima prisustvo i najvećih pet grčkih banaka i dve italijanske banke i austrijskih banaka i dve francuske banke i belgijsku i najveću mađarsku banku i dve slovenačke banke. Naprosto nigde u širem okruženju ne možete naći prisustvo jedne takve heterogene strukture. Obično su u jednoj grupi zemalja bili jedni, u drugoj drugi. Mi kao poslednji smo privukli sve njih i sećam se dobro tih godina, negde 2004. 5. kako su dolazile te banke, sve su u svojim biznis planovima imali trogodišnje ciljeve da ostvare dvocifrena tržišna učešća, što je naravno imajući u vidu onda broj tih banaka i matematički bilo nemoguće. I mi danas kao posledicu imamo dva problema. S jedne strane, prevelik broj banaka od kojih dobar broj njih nije uspeo poslovno da se nađe na tržištu, a s druge strane imamo i tržište koje je posle jednog rastućeg perioda do neke 2008. godine je počelo u kontekstu svog potencijala značajno da opada, tako da su se danas banke umesto jednom ekspanzivnom daljem rastu više okrenule ka sebi, ka rešavanju unutrašnjih nagomilanih problema u prethodne tri godine. No, naravno, kako ni ekspanzija nije mogla da traje večno, ni sadašnje stanje neće moći da traje večno, jer svaka poslovna organizacija kao svoj krajnji cilj ima profit. Tako da će se i ova stagnacija u nekom periodu će se postaviti pitanje, a kad ćemo mi opet početi da proizvodimo neki profit, što će samo po sebi početi da tera i banke da budu aktivni učesnici na tržištu. Pa, ja sam posle Narodne banke došao tada u Delta banku, koja je kasnije postala banka Intesa. Tu sam već 12 godina i prošao sam, evo, razne nivoe, pa do nivoa izvršnog odbora, gde se nalazim 6 godina. I to mi je negde slično kao ona priča sa žabom u toploj vodi, znate, pomalo kako povećavate temperaturu, a ovde pritisak i odgovornost, vi negde uspevate da se nosite s tim, ali kao što sam rekao na nekim drugim primjerima, bitno vam je u svemu da znate šta vam je poslovni cilj, kako do njega dolazite, da na tom polju ne pravite kompromise, da bi bili konzistentni u svom poslovnom ponašanju, jer je onda zaista mnogo lakše donositi odluke. I druga stvar koja je možda i najvažnija, to je imati dobar tim
dobar tim saradnika sa kojima delite iste poslovne vrednosti. Ja iskreno ne bih nikome savjetovao da se bavi nekim poslom koji ne voli. Tako da mislim da, da neko može da da sebe u bilo kom poslu samo ukoliko je sebe pronašao u tom poslu. I to zaista imamo priliku često i sa svojim kolegama da utvrdite da je razlika između ljudi upravo u tome mera u kojoj se daju u poslu. A da se date u potpunosti možete zaista na dug rok samo ukoliko se negde pronalazite u tome. Tako da bi moj savjet bio upravo možda drugačiji, da se ne bavite nekim poslom vođeni isključivo kratkoročnim ciljevima, tako što vam se danas, ako se odlučujete šta treba da studirate, čini da je to zanimanje koje je možda traženo, finansijski isplativo. Naprosto nivo današnjih svetskih promena je takav u nekom globalnom kontekstu da se stvari za 4 godine u potpunosti okrenu, a ovakve odluke vi donosite jednom za, praktično jednom za ceo život. Tako da. Da, pa prilično se nadovezuje na prethodno pitanje. Moj utisak uvek celog studiranja je bio, i često sam tu imao, ako mogu kažem, nesuglasice i tad sa kolegama, da je meni studiranje na ekonomskom fakultetu bio jedan onako lagan proces, ako tako mogu da nazovem. Time ni na koji način nisam hteo da unizim niti kvalitet studiranja, nego naprotiv da kažem da većina, sem onih par koji smo dotakli tema sa kojima sam se susretao, su mi bile onako razumljive, shvatljive, uspale negde, što bi rekli, da se slože u glavi, onda sa gotovo nijednim ispitom od 36, evo, sećam se danas koliko ih je bilo, nisam imao neki problem. Tako da bi moja poruka bila da će naprosto imati neku perspektivu kao ekonomisti, kao sutradan menadžeri, samo koliko danas i to studiranje doživljavaju na takav način. Ako im je danas to teško i mučno, onda će im ono što dolazi biti još mnogo teže i mnogo mučnije.